Naš jedini zahtev bio je ne da stopiramo projekat, nego da zamolimo nadležne da ovaj projekat izmene, odnosno da se nadzemna elektromreža koja je projektovana i ide kroz naše naselje prebaci u podzemnu elektromrežu kao što i ostatku grada. Braćo i sestre, pomaže Bog. Obratili smo se svim mogućim institucijama. Naša molba je došla do vrha države, imamo dobre obećanja, idemo u dobrom pravcu i moramo da istrajemo do kraja. Ovo je naša borba, idemo sigurno do pobede! Radili smo novu nezavisnu studiju koja pobija po mnogim stvarima ono što su oni nama želeli da prodaju, da je zdravo, bezbedno za sve nas. U samoj studiji nezavisni stručnjaci pronašli su gomilu nepravilnosti, nebuloza, manipulacije u tekstu. I to je ono što nećemo dozvoliti. Nećemo da izgledamo ovako za par godina kad samo ne može budu daleko od njih. Večeras ih nosimo prvi, poslednji put. Pomaže Bog, braćo i sestre. Mi smo ovde već drugi mesec i borimo se protiv izgradnje dalekovoda. Kao neko, da se 30 godina bavi životnom sredinom, znam šta pače na elektromagnetna zračenja. Ona probiru naše telo, izazivaju karcinome, sterilitet i mnoge druge bolesti. Ovo je borba za život. Očekivali smo njihov napad, njihov dolazak, postavili smo tamo šatore pored reke. Imamo ljude koji patroliraju ovde kroz nas. Ovde nas ne interesuje ko je za koga, nego ko je za svu ovu decu i zdravlje ove dece. Gospodo, mi smo se izborili s kojekakvim tigrovima, lavovima. Borit ćemo se sa tom sitnom pernatom živinom, koja misli da za ličnih interesa prode različite lokacije, a nas ovde truju. Naše žene su bile presudne u ovom trenutku, svaka čast za njih, ajmo jedan veliki aplauz. Poslali su kordon policije, da kažem, ajde. I sada državna birokratija hoće to da nam oduzme na perfidan način. Neće moći, gospodo, narod je ustao. I prenesu ga tamo gde treba, a ne mi da jurimo predsednika po, ne znam, Leskovcu, Beogradu. Ove život je borba određena, grobla za to ustani odmah. Molim vas, obratite pažnju na svoje kadrove i bar ne izaberite ljude koji vas neće brukati ovde. Slomili su narodne patrole za odbranu brzog broda. Za odbranu životne sredine. Thank you.
borba određena, to groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Moj život je borba određena, to groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba određena, to groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Moj život je borba određena, to groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba određena, to groba, zato ustani odmah.